Sledeća tema, vrapci, ima ih sve manje. Da li su postali ugrožena vrsta? O tome će sada naša Mirela Živković. Mirela, dobro jutro, izvoli, šta kažu stručnjaci? Dobro jutro. Jeste, vrapci jesu ugrožena vrsta. Koja je njihova tačna brojnost? Reći će nam Daliborka Stanković iz Prirodnjačkog muzeja. Dobro jutro. Dobro jutro. Primećeno je ne samo kod nas nego i po Evropi da brojnost vrabaca opada. Sad, zašto se to dešava, ne možemo da kažemo sa sigurnošću da je samo jedan faktor uzrok tome, nego je to više skup nekih faktora koji utiču na njihovu brojnost. Koji su to faktori? Vrapci se gnezde po strehama i ispod krovova. Dakle, to su neke stare zgrade koje imaju male rupe u koje vrapci mogu da uđu i gde prave gnezde i gde izvode mlade. Međutim, sad u današnje vreme sve više se te stare zgrade i kuće trošne ruše, prave se nove zgrade i tu nema mesta za vrapce. Dakle, to je jedan od faktora, nedostatak mesta za gnezdenje. Drugi faktor je nedostatak hrane. Vrapci su zrnojede ptice i nedostatak zrnevlja u njihovoj ishrani takođe utiče na njihovu brojnost, dakle nemaju čime da prehrane mladunce. Isto tako zagađenje je veliki problem jer u vreme odgajanja mladunaca većina ptica, pa i vrapci, hrane svoje mladunce insektima. E sad, pošto se insekti prskaju raznim insekticidima da nam ne bi smetali, onda je svakako to utiče na brojnost hrane kojom se oni hrane. Dakle, skup svih tih faktora zapravo utiče na pad brojnosti vrabaca. Često kada jedemo nešto, recimo u parku, bacamo pecivo, ostatak hleba, međutim, vi kažete vrapci to ne jedu i upravo ste poneli da nam pokažete šta to vrapci jedu. Tako je, vrapci su primorani zapravo da jedu mrvice i ostatke hrane, hleb i kroasane, perece, šta god. Međutim, sistem organa za varenje vrabaca nije podešen da može da jede takvu hranu. Oni to jedu zato što nemaju drugo, ali prosto to im ne prija. E sad, najbolje ako ljudi hoće da im pomognu jeste da im bace šaku pšenice ili nečeg sličnog prosa. Recimo, ja uvek nosim sa sobom kesu pšenice, pa onda ih kad najđem bacim. A takođe zimi kad su niske temperature, rekli ste da je korisno okačiti parče kože od slanine. Jeste, zimi se ptice teško dolaze do hrane i neophodno je. Ja volim da ih prehranjujem i mnogi moje kolege, tako da im stavljamo hranilice. Sa te hranilice mogu biti pravljene na razne načine. Jedan najlakši način je da se recimo na drvo okači parče slanine i ptice će rado jesti tu senice, naročito pošto su one vešte da vise i na glavačke i ovako i onako, rado će prilaziti i jesti takvu hranu zato što im daje dosta energije koja im je zimi potrebna da bi održali temperaturu tela koja je i preko 40 stepeni. I samo mi recite, primetili smo da drugih ptica, golubova, sivih svraka, sivih vrana ima više, odnosno sve više. Pa sad, neke ptice se dobro prilagođavaju na date uslove, neke manje, recimo vrapci se možda sporije prilagođavaju na takve uslove i urbane sredine i velikog razvoja zagađenja, vazduha, nedostatka hrane, svega toga, golubovima recimo dobro ide, dobro se snalaze u takvoj džungli na asfaltu, svrake, sive vrane, gačci recimo, to su neke gradske ptice koje se dobro snalaze i koje spretno nalaze hranu i prosto brojnost im raste. Dakle, samo još jednom, Beograd ne zna koliko je vrabac ugrožen u ovom trenutku. Pa, niko konkretno ne radi studiju o vrapcima. Kanimo se da počnemo da ih i brojimo i trebalo bi to uraditi, ali ne možemo reći u glavu, sad ima toliko vrabaca, bilo ih je ovoliko, zato što prosto konkretno se nije radila ta vrsta kao target vrsta da se ispituje, ali bi svakako trebalo uraditi istraživanje. Hvala vam na ovom razgovoru, eto, nadamo se da Beograd neće ostati bez svog simbola, beogradskog vrapca Dživdžana. I toliko za ovo javljanje sa Parka Taj Šmajdan Studio. Dobro, hvala ti Mirela.